Gošće Novog dana sa kojom prelistavamo štampu je poslanica i zamenica predsednika Demokratske stranke Gordana Čomić. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hajde da krenemo odmah od dnevnog lista Politika i naslova protest poslanika Demokratske stranke. Poslanici vladajuće Demokratske stranke nosili su tokom rasprave na reverima papirne žute mete sa natpisom dosta marketinških hapšenja. Ono što mene interesuje na osnovu čega, hajde tako da vas pitam, Demokratska stranka tvrdi da akcija Rezač je politički program koji sprovodi vlast? Na osnovu očiglednih činjenica, dakle, namera je da se na medijima prikaže hapšenje ljudi u njihovim porodicama, u domovima, da se komentarima o tome ko su oni i šta su uradili definiše šta su oni po osobinama, kriminalci i slično, a da zaista nema ni jednog dokaza i da se to dešava ne prvi put uz zaboravljanje toga da postoji pretpostavka nevinosti za bilo koga ko je uhapšen. Da, ali šta mislite, kako građanima deluje da je samo nakon par sati gde je policija privela negde oko 80-ak ljudi, Demokratska stranka izlazi sa tim da je to politički program, politička hapšenja, iako možda ne zna u tom trenutku šta im se sve stavlja na teret? Mislimo da je većina od akcije koja je napravljena zato da deluje na građane. Pa kad imamo takvu procenu, onda imamo i obavezu da kažemo ljudima da su institucije, policajci, inspektori, tužilaštvo za 48 sati uspeli da odrede pritvor i da procene na osnovu krivičnih prijava ko je za pritvor, ko je ne, da ne vidimo u tome dobar rad institucija, da se radi o predmetima između 2004. i 2007. i da pitamo, ako treba 11 godina za te predmete, kao što je trebalo da se pronađe i uhapsi Ratko Mladić, kakvi su to predmeti i kako nema odgovornosti ministara policije koji su imali nadležnosti umeđu vremenu, svih ministara. Da, kažete da vlast ovom akcijom progoni članove Demokratske stranke. Ono što znamo u ovom trenutku, da su takođe uhapšeni ljudi bliski SPS-u, Dačićeva savjetnica Mila Ezdemirović, Željko Žunić, član glavnog odbora SNS-a, Ferenc Irmeni. Spekuliše se da uhapšeni predsjednik uprave Fudbalskog kluba Vojvodine, Zoran Šćepanović, blizak lideru u Ligi socijaldemokrata Vojvodine, Nenad Čanak. Kako onda je to akcija usmerena protiv Demokratske stranke? To je po narodnoj poslovici otprilike u nekakvom medijskom smislu da se vlasti dosete ili ne dosete. Nama nije važno ko je od njih član ili funkcioner Demokratske stranke. Nama je važno da ne bude ruganja vladavini prava. Ako imate predmete za koje 11 godina ne možete da nađete dovoljno valjane dokaze, onda ste smislili da za 24 sata objavite hapšenje velikog broja ljudi i da time pokažete vrlo veliku čvrstinu u borbi protiv korupcije. Nažalost, našu zajedničku nemoj. Kako god da okrenete i tužilaštvo i policija, da bi tužilaštvo radilo, ako tužilac sam po službenoj dužnosti ne podnosi krivičnu prijavu, on mora da radi u saradnji sa policijom. Drugačije ne može. Krivične prijave iz tog vremena su podnošene u drugačijem, u nekoliko tužilačko-policijskom sistemu, ali nebitno, delo je delo za koje su za sada osumnjičeni, a vidjet ćemo u sudskim procesima da li će biti i valjani. Dosadašnja praksa nam pokazuje da se hapšenja radi, da se blati blaćenja radi, a da sudske presude izostaju. To je zajednička šteta. I za one koji su članovi Demokratske stranke, pa žrtve i porodične i lične takvih progona, ali za sve nas kao društvo, jer borba protiv korupcije nema bez pravih osuda. Kogod to bi u pitanju. Evo sledeći naslov, žestoka borba Dačića i desnice za drugo mesto. To piše Blic na četvrtoj i petoj strani. Rejtizni kako će izgledati stranačka scena u novoj godini. Prvo da vas pitam, bili ste predstavnik Demokratske stranke na sastanku opozicije. Videli smo da je bio taj sastanak. Koji su naredni koraci? Odbrana vladavine prava kad su u pitanju izbori. Svi smo svedoci da se za četvrtu godinu na vanrednim lokalnim izborima događa jedno nedopustivo nasilje. Od prisustva ljudi koji prete, tuku, do prebijanja naših aktivista u prostorijama Srpske napredne stranke, kao na primjer u Vrbasu, do pretnji čak i na izborima za mesne zajednice. To nije normalno. Dakle, to se ne radi i ako želimo svima nama da obezbedimo uslove da svi na lokalnim i pokrajinskim izborima sledeće godine izađu i glasaju, da bude onako kako je glasano, a ne onako kako je neko brojao, onda je naša obaveza da branimo taj institut
slobodnih izbora koji je osvojen pre 20 godina, novembra 96. kada je bilo krađe izbora u kojoj su vinovnici krađe uhvaćeni, nikad zaista i utvrđena odgovornost u smislu političke ili sudske, ali to je naše zajedničko dobro, kako da vam kažem. Ja ne mogu da razumem i neću da verujem da bilo ko iz vladajuće koalicije smatra partijske policije i kršenje izbornih pravila prirodnim, normalnim i dobrim. Neću da verujem. Da, a mislite da birači mogu da vam zamere što sedite sa strankom Dveri, recimo? Da li mogu da mi zamere što sedim... Mislim na Demokratsku stranku, ne mislim sad lično na... Naši birači mogu da mi zamere što sedim sa bilo kime. A naša je obaveza da našim biračima kažemo da ćemo sedeti kao što smo i sedeli, stvarno sa bilo kime, ako je u pitanju opšte interes. I birači Dveri, i birači Demokratske stranke Srbije, i birači građanskih pokreta, kao što je Pokret za preokret i Dosta je bilo, svi će oni glasati. I naša je zajednička dužnost da odbranimo pravo da glasaju na miru, da glasaju bez ljudi obučenih u crno po ćoškovima, bez džipova sa tuđim registracijama ili neobeleženih u opštinama gde žive, da glasaju kako žele. Dobro, kada ste rekli opšti interes, to znači da Demokratska stranka zaradi interesa bi mogla da sarađuje i sa Srpskom naprednom strankom? Ako je u pitanju interes Srbije, naravno, zato smo glasali za Briselski sporazum. Zato što smatramo da su preuzete obaveze o normalizaciji odnosa sa Kosovom od 2010. zajednička obaveza i zajednički interes. Bilo ko da je u vlasti, bilo ko da je u opoziciji. Dobro, ali to se nekako kosi kada smo čuli gostove kod mene i Zoran Živković, predsednik Nove stranke, koja je rekao da može ovog trenutka da potpiše da nikada ne bi sarađivao sa Srpskom naprednom strankom. Ako se radi o saradnji, onda se radi o zajednički dogovorenim ciljevima. Ja isto s teškoćama mogu da sarađujem s nekim ko se ruga vladavini prava, zbog toga što to smatram zajedničkom štetom, a ne zajedničkom koristi. Ali ako je zajednički cilj normalizacija odnosa među Beograda i Prištine i stabilnost regiona, onda je to pitanje razumevanja šta je to dobra budućnost za sve nas koji živimo u Srbiji, kogod bio vlast i kogod bio opozicija. Da, na tom sastanku inače nisu bili ni Čedomir Jovanović, ni Boris Tadić, kako to tumačite? Bili su pozvani i dobrodošli su kad god budu želeli i ako čak i ne budu deo direktne organizacije međusobne podrške Centara za obaveštavanje što se dešava na izborima, mi ćemo naravno čuvati svaki glas. Glas nema boju stranačku. Glas je vaše demokratsko pravo, vaš demokratski odnos prema tome kako želite da izgleda vaš lokal, vaša opština, vaša grad. Za koga ćete glasati? Pri tome je potpuno sve jedno. A dobro, ali predsednik Demokratske stranke Bojan Pajtić je rekao pre nekoliko dana, pozvao zapravo na bojkot izbora, brže bolje se ispravio pa rekao imalo bi smisla ako bi opozicija cela se udružila pa ignorisala. Izbore ste razgovarali o toj ideji u Demokratskoj? Ne, unutar stranke još ne, ali to je jedan od, kako se kaže, najposlednjih sredstava da se izborite za vaše pravo da bude kako je glasano, ne da neko broji ili da kroji izbornu volju građana kako mu se ćeifne. Da, evo sledeći naslov u Danasu, Pajtić sa Kirbijem o političkim slobodama. Sad mi recite, LDP je demantovalo da je dogovorena saradnja za izbore u Vojvodini između te stranke i Demokratske stranke. Su uopšte razgovaralo o tome? Ne da ja znam da bih vam prenela detalje. Znam načelno da će Demokratska stranka uvek razgovarati o svima koji znaju koliko napora treba zajedničkog za izgradnju vladavine prava, za uklanjanje verbalnog i svakog drugog nasilja iz našeg društva i za mnogo više poštovanja, znanja, čestitosti i truda, pravog rada za one koji su na javnim poslovima. Ima li mogućnost da dođe do saradnje između Demokratske stranke, SDS-a i LDP-a? To će zavisiti od rezultata izbora. Dobro. Lider Demokratske stranke Bojan Pajtić pozvao je na TV duel premijera Aleksandra Vučića. Mislite da će doći do tog televizijskog duela? Ne verujem, pošto mislim da predsjednik vlade ne smatra da iko ima dostojan da s njim razgovara o bilo čemu. To je malo smešno, ali tako to izgleda već 3,5 godine. Ne pamtim da je bio u duelima. Moram da vas pitam i ovo. Nakon što je tadašnji predsednik Demokratske stranke Boris Tadić pobedio na predsedničkim izborima 2004. godine, da li je on imao TV duel sa bilo kim iz opozicije, osim kada je bila izborna kampanja predsedničkih izbora? To su dve različite pozicije. Dakle, ne traži Bojan Pajtić duel sa Tomislavom Nikolićem.
nego sa predsjednikom vlade. Predsjednik Srbije i ne treba da ima, osim u izbornim kampanjama, duele sa bilo kim ko drugačije misli. Predsjednik vlade treba. To su dve potpuno različite pozicije. I to je razlog zašto se nadam da Boris Tadić nije propustio priliku da dok je van mandata predsjednika bude u duelima. Koliko ga ja znam, ne bi on od duela bežao. Nema razloga. Da, ali premijer Mirko Cvetković je bio. Premijer Mirko Cvetković, ne sjećam se da je odgovorio pozitivno. Ako nije, napravio grešku. Pa zato vas i pitam. Pa da, to je inače način na koji se obavljaju javni poslovi u ovoj vladi. Ponavljaju sve naše greške, ali ih još i uvećavaju. To je nepotrebno. Dobro, u redu. Evo sljedeći naslov također piše, to s time se bavi i Blic, šovinistički pamfleti protiv Nenada Čanka. U Beloj crkvi pojavili su se upravo ti leci sa montažom lidera Ligi socijaldemokrata Vojvodine, Nenada Čanka, da nosi ustašku kapu. I gledala sam na vašem sajtu, Twitter nalogu, Demokratska stranka se nije oglasila povodom toga. Ja sam htjela da nađem kako izgleda vest i oglasila bih se. I to je nešto što je nedopustivo. Ja sam se oglasila i kada je bilo natpisa Smrt Vučiću po Novom Sadu, zato što nema nasilja koja je politika. I meni ostaje zagonetno zašto vlast upotrebljava toliko verbalnog nasilja i toliko proizvodnje neprijatelja, ako ima svest o tome kolika je široka podrška među građanima. To nije pobednički duh. Da vi stalno tražite neprijatelji, da tolerišete eventualno verbalno nasilje u političkim raspravama zoveći to politikom. To politika nije. Nedopustiv je bilo kakav uvredljiv na takav način plakat za Nenada Čanka i za bilo koga drugog. On je često, nažalost, žrtva različitih ekstremnih grupa koje ga optužuju, diskvalifikuju, vređaju za sve i svašta, jer su to sirote male sileđije koje u verbalnom nasilju, u nasilnim postupcima nalaze neko svoje zadovoljstvo i misle da je to dno iz kog nema dalje, da vas nasilje zabavlja. Dobro, ali šta očekujete, će li policija otkriti možda one koji su to uradili? Nadam se, toga je bilo i zaista kao istraga, ali i kao svojevrsnog ruganja o tome, pa šta se kao bunite, šta se žalite, pa šta onda, šta će kome faliti? Uvek će nekome nešto faliti ako tolerišete nasilje prema bilo kome. To nije politika, nema tu političkog, ne možete navijati ako, kako se to kaže, vređaju njihove, odnosno šalite se ako kao poznacim navoda vređaju vaše, to je budalaština. Da, evo sljedeći naslov, Stefanović nije bio sitni službenik, to piše Danas, Demokratsku stranku je napustio Borislav Stefanović. Sad mi recite, kako je vaše objašnjenje, zbog čega? Njegov izbor. To, njegov izbor. Tako je. Dobro. Internacionalni sekretar Demokratske stranke Vladimir Todorović odgovorio je sociologu Jovi Bakiću koji je napao Demokratsku stranku. Kako je korist, kako vi vidite to političkog prepucavanja? Tome su muškarci u politici strašno skloni. Ja nema objašnjenja. To su svojstveno za žene. Nije. Da, onda nas optužuju kao, znate, za spletke, za ogovaranje, za spletke. Nema toga. U politici izrazito malo, međutim oni nekako po vokaciji smatraju da je potrebno da mu kaže, da ga pobedi nekom strašnom rečju. Mislim da gube iz vida da građani cene ono što radite, a ne ono što pričate. Imate naravno uvek navijača, on mu je kazao, pa mu je rekao, ali ja ne vidim u tome ni snagu argumenta, ne vidim ni harizmu. Ja to smatram prilično detinjastim, moram da kažem. Sva ta upotreba reči koja je kod muškaraca vrlo prisutna u politici. Evo još jedan naslov pa da završimo prelistavanje. Dačić, nećemo podržati Lukšića u Ujedinjenim nacijama. Šef srpske diplomatije za danas u kandidaturi svog crnogorskog kolege za Ujedinjene nacije. Kako tumačite to? Da li ovo sada Srbija vraća Crnoj Gori, možda što je glasala za prijem Kosova? Nadležnost ministra spoljnih poslova je da odlučuje o tome. Ako se pojavi nekakva stvarno diskutabilna, kontroverzna situacija, onda može da konsultuje vladu, može čak da konsultuje i Skupštinu, ne bi bilo neuobičajeno, ali mislim da je to izbor koji je napravljen na osnovu nekakvih razmatranja, analiza unutar ministarstva spoljnih poslova. Meni je zanimljivije vest koja govori o tome da ćemo mi kupiti Luku Bar,
pošto ja ne mogu da nađem druge informacije osim onih iz novembra 2013. godine, da je turska firma Global Ports Holding kupila 62% državnih akcija transportnog kanala, ako nije nečemu drugom reč, za 8 miliona evra. Tako da pretpostavljam da je to nada da ćemo i mi biti deo. I protiv toga nemam ništa protiv, kao ni učešća elektroprenosa, odnosno kupovinu elektroprenosa. Da. A ovo, ko će koga podržati u Ujedinim nacijama, pretpostavljam da ministar spoljnih poslova ima nekakvo obrazloženje ili ima svog kandidata ili kandidatkinju. Inače, kako bi ocenili odnose u regionu? Dobri. Ne toliko dobri koliko bih ja volela da budu dobri. Sa priličnom zabrinutošću na posljednje dešavanje u Prištini, na veliki problem koji u funkcionisanju ima parlament u Prištini, na zatvaranje poslanika, na suzavac u sali, na jedan proces koji je na različite načine su prošli sve zemlje u regionu, ali možda ne tako dramatično. To zaustavlja, usporava procese, nije dobro, ni po koga, najmanje po učesnike direktne, ali mislim da treba mnogo više da radimo na zajedničkoj saradnji, odnosno na zajedničkom budućnosti. Ja tu uvek vidim infrastrukturu. Putevi, voda, energija, poljoprivreda i pre svega kultura. Ja bih voljela da vidim zajednički kulturni projekat. Vaša televizija, sad ću me obtužiti da vam zovem televiziju kulturni projekat, ali mislim, to nije uvredljivo, to je dobro, je jedan primer da su ljudi zainteresovani da čuju šta se dešava u Sarajevu i Zagrebu i mislim da to treba širiti na druge vrste poruka koje ovde ljudi mogu da razmene. Sličan nam je narativ, sličan nam je jezik, ne znam da kažem da je isti, a budućnost nam je sasvim sigurno vrlo slična u Evropskoj uniji. Po čemu ćete pamtiti ovu 2015. godinu? Pamtit ću je po jednom tragičnom događaju, po tragediji spasilačke misije helikopteri, smrti 7 ljudi, i pamtit ću je po jednom, blago govoreći, neobičnom događaju, a to je nečija potreba da se izmisli državni udar. Ta dva događaja su mi tragična paradigma načina na koji gledamo ko je zašto odgovoran kod nas. Kao što mora biti odgovornih za tragediju i smrt 7 ljudi, tako mora biti odgovornih i za izmišljanje državnih udara. Ne možete tako jutro se probudite, pa što god vam padne na pamet, da uradite zato što vas to zabavlja. Hvala mnogo na gostovanju i sve najbolje u 2016. godini. Hvala vama također. Gošće prelistavanja bila je poslanica i zamjenica predsjednika Demokratske stranke Gordana Čomić.